Dakle, imajući u vidu da se ovaj događaj na kome su prisutni praktično svi predstavnici austrijske diplomatije u svetu, dakle, ljudi koji predstavljaju austrijsku privredu u celom svetu, i svake godine on se održava sa fokusom na neki od regiona. Mi još nikad nismo bili u fokusu ovakvog skupa, danas jesmo, to je prvi put, i imamo priliku praktično da predstavimo šta je ono što se u našem regionu dogodilo, šta se dešava, šta je interesantno, koje su to poslovne mogućnosti, a u Srbiji pogotovo ima i tekako šta da se kaže. Dakle, ono što je važno znati jeste, da, zašto su pozvali samo Srbiju i Albaniju, pa imajući u vidu da su to dva najveća tržišta, da su te dve ekonomije trenutno i najbrže rastuće u celom regionu, a svi znamo i da se, što kažu, ne lažemo, da i stabilnost, i politička stabilnost, i ekonomska stabilnost, i prosperitet celog našeg regiona zaista i jeste i zavisi od tog našeg odnosa između Srbije i Albanije, dakle Srba i Albanaca, i to ne treba kriti, moramo to o tome i da otvoreno govorimo i da naravno jedni sa drugima razgovaramo. Mi sa Albanijom imamo i tekako dobre ekonomske veze, tako da čini mi se da smo na pravom putu čim smo došli i u fokus austrijske privrede. Dakle, jedinstvena prilika da prikažemo šta imamo od mogućnosti za ulaganje i za investicije i za zajedničke projekte na Zapadnom Balkanu. Ono što ću ja posebno, što sam posebno ovde istakao i o čemu smo pričali, jeste da otvorimo ovde zajednički prostor, zajednički showroom za šest ekonomija Zapadnog Balkana, i čini mi se da idemo u dobrom pravcu i da ćemo uskoro imati jedan dosta dobar prostor u Beču, koji će 365 dana u godini biti mesto na kome možemo da predstavljamo naše proizvode, naše usluge i da predstavljamo naše privrede na pravi način. Pa, Otvoreni Balkan ne razlikuje se od drugih projekata i regionalnih inicijativa po tome da ima jedinstven cilj, a to je da približi ekonomije zemalja u regionu. Ono što se zaista dobro desilo, to jesu nekoliko inicijativa, među kojima jesu zajedničke radne dozvole, dakle prepoznavanje radnih dozvola Severne Makedonije, Albanije i Srbije, i to sada se vide. Upravo je početak leta negde bio bum interesovanja svih iz tri zemlje da to otvore svoje ID, znači svoje Open Balkan radne dozvole, i da mogu jednostavno i bez bilo kakvih administrativnih procedura da rade u bilo kojoj od ove tri zemlje. Dakle, svaka inicijativa je u Austriji interesantna koja približava i čini da tržište cijelog našeg regiona bude više integrisano i jedinstveno. I to je ono za što se poslovne zajednice najviše i zalažu. Upravo ta inicijativa koju imamo mi iz Privredne komore Srbije, uz naravno naše partnere iz celog regiona, da ovde pokrenemo i otvorimo zajednički prostor, zajednički izložbeni prostor za naše proizvode i usluge. Dakle, to je ovako jedan veliki projekat na kome smo dugo radili i čini mi se da će i tekako doprineti da naše kompanije imaju bolji pristup austrijskom tržištu.